online radio dani su bili izuzetno uspešni. Jedino što nismo mogli da plešemo i da se zagrlimo, sve ostalo je bilo kao da smo na Zlatiboru. Hvala vam mnogo. Ja ću da zamolim da oni koji su članovi Skupštine, dakle članovi Raba Srbije, u 15 časova budu na ovom istom mestu da održimo našu Skupštinu, znači između 15 i 16, kao što vidite, ništa ne propuštamo. Da vam kažem da vas mnogo volim i hvala vam svima, i predavačima i izvođačima pesama. Hvala Marko, hvala Ivana, hvala Nikola, ogromno. Hvala svima vama i mnogo vas volimo.